Rijad Rahmanović nam dolazi iz Donjeg Vakufa, ima 24 godine, ti moj Đorđe Davida, tebi za ljubav, Radiša Urošević, prva pesma. Ovde je Rijadova drugarica iz tima Đorđe Davida, koja je privela svoje takmičenje kraju, ali ostala je dalje drugarica i prijatelj sa ekipom. I podržavaš, jel tako, svoje drugare? Ostavit ću vino, tebi za ljubav, ostavit ću žene, tebi za ljubav, odričem se svega, samo budi pored mene. Tebi za ljubav, ostavit ću vino, tebi za ljubav, ostavit ću žene, tebi za ljubav, odričem se svega, a to ne bi ni zbog čega. Zanimljivo mi je kako Đorđe David radi s ovom vrstom muzike, obzirom na to da znamo iz koje muzike dolazi, pa kako pravi dogovore sa pevačima i prepoznaje to. Si prisustvovala nekada? Mislite što je Rijad folk pesma da. Toga, pa sjajno se znaš o mogu reći. Za tebe, za tebe, skinut ću sunce sa neba. Za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene, tebi za ljubav odričem se svega, samo budi pored mene. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene, tebi za ljubav odričem se svega, a to ne bi ni zbog čega. Hvala lepo, hvala Rijade. Idemo do Beograda. Varija Topalović ima 22 godine, prvi put je na sceni u produkcijskom timu. Dani su bez broja. Magazin Jesma Ređepova, prva pesma. Ovde je Varijin drugar. Varija nije nikad bila ovde, jel? Nije, ovo je Varijin prvi put. Ajde, čujemo. Nisam nikom sve do danas rekla ovo, sad ću na glas. Sad ću vikat, nek se čuje, neka svijetom odjekuje. Ne znam da sam mrtva i živa, od kad si mi skinuo krila. Ne sjećam se da sam sretna bila. Dani su bez broja, imena i boja, otkad nisam tvoja ja, otkad nisam tvoja ja. Pjesma galebova mora preko mora, al bez tebe ja ne mogu ni koraka, al bez tebe ja. Ja je ne znam, ali osjećam jednu stegnutost u glasu malo. Vjerojatno zbog premijernog onog nastupanja, a? Pa ne znam, meni dalje djelo je fenomenalno. Pa dobro, ja ti verujem, i meni djelo je fenomenalno, nego pitan neko, slušaj si na živim nastupima, verovatno. Jesam, da, to je, verovatno je, ne mogu sad i da ocenim tako dobro, jer sad opet ne slušam uživo, nego slušam preko... Pa. Imena i boja, otka nisam tvoja, ja, otka nisam tvoja. Pjesma galebova mora preko mora, al bez tebe ja ne mogu ni koraka, al bez tebe ja ne mogu ni koraka. Hvala lepo, bila je to Varija Topalović, a sada nam dolazi ponovo Rijad Rahmanović iz Donjeg Vakufa. Druga pesma, Marinko Rokvić, Svađali se moja mala, opa, vatamo već korak. I Davida je pogodila pesma. I on voli, jel? Pada kiša, pa se stiša, veter piri, pa se sviri. A ti čutiš već tri dana, svađali se moja mala, a ti čutiš već tri dana.
jednom da promeniš stil. Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Lepo, lepo. Dobro, veselo. Tako je, bre. Dobro, ti sad ne ljutiš se što tebe više nema, ne? Ne, to je post. Pa, ovo je prva sezona meni, zašto tako da... Zašto smutiš, zbog čega se ljutiš, kad ćeš jednom da promeniš stil? Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu tako dala, svađalice moja mala. Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađalice moja mala. Hvala lepo, idemo dalje, ponovo Varja Topalović iz Beograda. Pesma Deo prošlosti, naše članice žirija Marije Šerifović, druga pesma koja nam izvodi ova devojka, ponavljam još jednom, prvi put je na ovoj sceni. Da li je neko kao ja ostavljen tako bez rada sloga i ko sad bol da zaustavi kad nemam sreće u ljubavi. Tamo gde ideš neka te sreća dočeka, ta što te voli neka te voli do veka. Što nisi sa mnom, to neka Bog ti oprosti. A da li sebi možeš ti? Slušaj si je, šta je više odgovara? Evo, dobila je glas sada i Jordane Bekut, među vremenu Jelena i Snežana. Tri glasa, sada je na granici cenzus. Tamo gde ideš, neka te sreća dočeka. Da vidimo. E, prošlo je oboje! Aplauz traje. Rija, direktno! Evo i tačno koliko imate dovoljno da možete da prođete u naredni krug takmičenja. To ste upravo uradili sa ovim brojem glasova, sa maksimalnih 6. Rija Drahmanović, Donji Vakuf, Bosna i Hercegovina. David, čestito, zadovoljan. Sve je baš onako kako treba da bude. Ali sa nama je večeras jedna devojka koja je prvi put tu, evo još jednom zvanično da je predstavimo, Varija Topalović iz Beograda, ima 22 godine, 5 glasova, sasvim dovoljno da se i tvoje ime upiše za 4. krug. Mili, bravo. Dobro. Varija, samo jedno pitanje, imaš li neke veze sa Topalovićima? Nemam nikakve veze. Ili Dobrivojem, ili možda sa Milanom? Ne, nemaš. Nemam. Da li je devojka Varija ili Varija? Bez i, Varija. Znači Varija. Varija. Bez var, i, bez i. Varija. 6 glasova si dobio, ponovio si program od prošle godine, ali je lepo čuti to ponovo. Hvala najljepše. Marija. Ja sam to htjela da pitam. Zašto iste pesme? Ako se ne varam... Ali to nije u ovoj sezoni. Nije u ovoj sezoni, Marija. To je u prošloj godini. 2018-2019. To je prošla sezona. Nismo mi krivi... Ne. Da, to je prošla sezona. Nema veze što ova traje 2 godine. To je prošla sezona. Ne. O čoveka, da! Viki mu je bila mentor, pevo je tu pesmu u drugom krugu. 2018. tako je, da. Drugi krug. Je li drugi krug? Svađao se drugi krug, treći krug. Znači, znam i koji si krug pevao. Znači, nema veze, sve okej, neka, nego samo da pitam... Sve živost na podobro. Što? Tebi za ljubav, jer Marija je govorila kao da zašto ne bi ponovio tebi za ljubav.
Dobro si je otpevao. Da ja rekla? Ti! Ti da, si! Da. E, aha, ti. Misliš, u prethodnom kruglu, kada smo govorili oko repertoara. Tako je. Da. Dobro, okej, okay, možda ti Svađalica se provlači cijelo vrijeme kroz takmičenje. Dobro, vidi, ti si dobro pevao, nije sporno. Znam je na šta mislite kada kažete prošli krug. Govorili smo o vrsti repertoara i načinu na koji si pevao, jer smo ti zamerili prošli krug. Ali znam i Đorđevu polemiku i dramu. On je imao jako malo vremena i smatruje da ima jako malo vremena da spremi svoje kandidate i smatruo je potpuno normalnim da pevate postojeće pesme. Ja to jako dobro znam i to je okej. Okay. To si kod njega primenio. Nije važno, dečko, prošao, pevao si podjednako lepo, sve u redu. Kandidatkinji broj 2 nisam dala glas jer smatram da precenila si i sebe i pesme koje si pevala i meni je to bilo malo onako nedovoljno. Izvini. Hvala. Viki? Meni se kandidatkinja broj 2 baš dopala u Marijinoj pesmi. Ja ti za prvu pesmu ne bi dala onako, nije mi ništa bilo posebno, ali kod Marije je u pesmi Deo prošlosti si imala neku prelepu emociju. Ili sam ja danas nešto preemotivna, ali se meni to dopalo. Zbog toga se dobila moj glas. Ona je najpribližnije Rozgi pevala, veruj mi, kad je u pitanju prva pesma. Bilo je naporno. Yes. Meni se, imala je, nema to veze, ali znam, imala ali taj drive, mišljen... imala je tačno taj sound koji imala je, ali tu mi je bila sva rasijana. E, matrica je dobra. Bila mi je rasijana i nije mi ostavila nikakav utisak, ali kod Marije mi baš bilo lepo. Eto, ja sam se to tako doživala. Lepa matrica, pa ti lepo. Ne, lepo je devojka otpevala. Dobra meni pesma, to dobra pesma. To je. Dobra pesma. Mislim, zahtjevna pesma. Nije to ono... Pa ne, moje pesme do sad mislim, niko nije pevao Coca-Colu jer je mnogo teško otpevati. Teško je. Da, tako da evo sad se konačno usudila jedna kandidatkinja da peva. Ima je, pa ne može svako da peva, žao mi je. A Rija, da ti si bio odličan. Ja to čujem. Ja samo to čujem. Ja sam tebi noću mora. Ja jednu reč njenu ne mogu da ponovim. Ljudi. Vidi, ti bez mene ne možeš da živiš. Ja samo uletim nešto, poklopim da prekinem taj niz. Ne, to je tvoja obsesija. Ti mene sanjaš noću. Ne možeš. Ja mislim da si, Jelena, ipak opterećena sa vi. Opterećena sam zvukom koji dolazi sa te strane. Ona bez mene ne može. Teško mi je to da slušam. Ali, Jelena, a moraš priznati, Viki ima, dok priča, ona ima vrlo lepu boju i glasa. Evo, upravo ste čuli šta ljudi čuju gledati. To samo ti čuješ. A šta za tebe da kaže? Teško je ovo da se izdrži. A šta za tebe da kaže? Ljudima puca mozak dok te slušaju. Da je, teki mi tu teško. Kao onaj akumulator, sve jedno isto. Teško njima. I priča, i priča, i priča, i priča do sudnjeg dana. Viš kako je Viki brza. Ajde, Jelena, ti kaže. Sad će ona da krene i znači zaspaćemo svi. A nemoj da je prekidaš sad. Pa džabe mi je ne prekidemo, ali ne mogu više. Ne vredi, ovo je ludnica. Crveno, zeleno, nema više gde. Viki, nisam tebe prozvao, rekao sam Jelena, a ti dalje pričaš. Moram da pričam, zato ću zaspati dok ona priča. Dosadno je, razumeš? Dosadno je više. Ajde sad da čujem šta ćeš nešto interesantno sada. Vratite se svi iz klonje. Viki je završila. Dobro, da čujem sad šta ćeš ti sada. Jeste li se vratili? Zanimljivo i interesantno. Ajde, molim te. Ali nemoj da ja sam zaspala. U prošloj emisiji kad crkla nisam od muke. Ajde. Jeste se vratili? Sve, sad će da začuti. Rijade. Da. Jako lepo, tačno. Imam samo jednu zamerku. Sve to, kad se sklopi ovako slika, ton i tako dalje, možda ovo je više za Davida. Kao neki radni pevač iz hotela Radmilovac ili restorana Radmilovac, Mladenovac, Užice, Mali mokri lug. Znaš, nekako mi je u sklopu i u ćevape. Znaš, prelepo peva, prelepa boja glasa, tačan, precizan, divan vibrato, ma sve super. Ali on kao on nema veći domet od hotela Morski, ne znam, Slavuj, lupam sad. Radmilovac. Radmilovac. Će te častiti Morski tako već. Morski Slavuj. Slavuj iz Malog mokrog luga. Kako izgleda Morski Slavuj? Lupila sam, nisam više dala. Ali moram da kažem da u Radmilovcu je pevala i Ana Bekuta. Pevala je svi smo pevali. I Brena. Pevala je pokojni Šaban. Samo malo, ja sam lupila. Pevala su svi. Nisam znala Radmilovac je
legendarno. Legendarno. Tu su pevale sve najveće zvezde. Da, jesi ti njega htjela da uvrediš ili da poniziš? Znači, nisam, ja sam lupila Radmilovac mlade. Evo ja kažem, ako hoćete dobru muziku i da čujete se, idite kod Pere, našeg prijatelja. Ako hoćete da uvrediš Lopa, idite u Pink Panther. Ali to je u sklopu. Ali to su prave vrednosti koje ti ne razumeš. Ali Violeta, stvarno si kao jedna čavka. Ja tebe hoću sada da... Ne, Ana, samo jedno pitanje. A kako si se, čekaj, a kako si se ti setila uopšte Radmilovca? Tako mi zvuče, kao nešto Radmilovca. A otko ti znaš Radmilovca? Ne znam. Ma ne, ma ne, ma ne, pa vidi, Radmilovac je toliko specifičan naziv. Nikad nisam bila, ali tako mi deluje. Kao Radmilovac, Mladenovac, Mali Mokri Luk, tako nešto to. Vodit ćemo te da zapevaš. Tako blizu, a tako daleko. Ja kad sam gospodina Peru pitao... A ma nisam mislila bukvalno na tome. Pero, zašto Jelena Karleuša nikad nije pevala u Radmilovcu? On je rekao... Sale, pa ovde pevaju pravi pevači. E, tako, pravi. Sredit ću ti ja te zna. Jebi ga nikad uradilo psoari. Ona je htjela da kaže da dekuta koja je pevala tamo. E, a sad, samo malo da ova kakofonija, ovaj, čapki. Da, nemojte li, nemojte li. Stenica, ona je dosadna kao stenica. Kao krpelj. A ti, veku tu nama za da ne kažem čime, a ona meni da sam čapka. Meni se... Pa da, to tako ide u glavu. Sale? Šta se dešava, jeste i dali nešto? Ko je koga mazao danas ovde? Jelena tebe mazala, ne znam čime. Šta? Kada? Pa nisi ti ni ne čuješ to šta ona tebe uvredi i povredi. Ali dobro, čućeš kad gledaš emisiju. Kasno pališ. Ano sam mazala. Mene je mazala. Tebe, tebe. Nisam joj se obratila večerašnjoj emisiji, ali dobro. Šta je vam milo, to joj se isnilo. A sada? Indirektno. Nisam joj se obratila. Dobro, nemoj dopadati. Evo Varija. Meni se dopalo. Sviđa mi se kako izgledaš. Slatka si, lepa si, debela si. Lepa? Lepa, debela. Lepa. I pesmu lepa je. I teško mi je bilo da ti ne dam glas, zato što si baš pesmu od Jelene Rozge otpevala baš onako kako treba. Naravno. Čak Jelena u originalu peva još, mogu da iskoristim reč, iritantnije, malo, to je ta laga, to je taj manir, to je taj način pevanja koji je malo naporan, ali ta pesma, ako se bilo kako drugačije peva, nije ta pesma, ne radi. Baš tako kako si ti otpevala, i ja sam ti zbog prve pesme najviše dala glas. Druga pesma, što kaže Marija, veliki zalogaj za tebe, jer ti prvo nemaš tu boju. To nije repertoar za tebe. Ali imala si lepu emociju, lepa si, zgodna si, vidim i visoka i sve super, mlada, iz Beograda, imaš sve predispozicije, samo da smršamo i da se čuda dese sa tobom. Evo ti glasa, zadovoljstvo. Admiral Cilindar, izvoli Cilindar. Rijade, ja ne znam, radit ćemo oko tog slova E, ja nisam hteo to uopšte da diram u ovom klubu, Maro, apsolutno si u pravu. Mi smo išli na varijantu. On je rekao, Marija mi je rekla ovo, ja sam rekao, dobro, hoćeš da uradimo to? Kaže, to bi mi bilo najsigurnije, jer smatram da je malo vremena. Da, pa da. Nisam želeo da eksperimentišem, jer smo imali sa Hašimom... Samo da znate da ima ko sve zna. Nema, ti imaš kompjuter u glavi, tu nema problema. Ali da ti kažem, E ti je, ja to prevodim na moj jezik, sneno. Ne sme da bude sneno i to je to. Hvala ti puno. Opravdao si poverenje moje, verovao sam ovoga puta ja tebi. Aleksandre, Varja, čestitam. Prošli smo, kod svih kandidata ovih novih što ulaze, sad što ih uvodimo u šou, dešava se jedan pattern, a to je da krenu nesigurno, ali u jednom momentu progledaju. Ti si odlično otpevala i prvu pesmu, ali vidjelo se da si nesigurna, ali u ovoj Marinoj, tačno na onom jednom refrenu, se ta emocija otvorila i to je kupila ta četiri glasa. Za oba takmičara bi imao jedan samo tehnički savjet. Jednostavno, na tim samoglasnicima oboje ste zvučali nazalno. Kad hoćete da otvorite vokal, otvorili ste previše grlo i to jednostavno nije zvučalo dole. To vas je povuklo nazad oboje, ali evo, sa srećom, prošli ste oboje. Da.
To su bili Rijad i Varija. Uspešno su odradili posao za večeras. Vidjet ćemo kako će to biti u narednom kolu, ali do tada je preostalo da čujemo još dosta kandidata. Prema tome, pozivamo naredne da priđu, da izlačimo publice i da vidimo ko će zapevati.